Djeco, vidim da ovde uživate. Ko hoće prvi da mi kaže kako se zove? Aha, Isidora. Isidora. I šta najviše voliš ovde da trenirate? Šta da igrate? Ovde treniramo tenis. Da? Najviše ga volim zato što tu možemo puno da naučimo, nove stvari, kako da udaramo reketom i da postignemo dobre rezultate. A si učestvovao na turniru? Ne. Tek ćeš, ne? Da. Koliko godina imaš? 9. Dobro. Ti, kako se zoveš? Marija. Aha. Zašto ti voliš tenis? Zašto baš tenis? Pa zato što uči nas da udaramo. I šta voliš ono da kad trenirate? Šta najviše voliš neke, ili ima neka specijalna vežba koju voliš? Ili da sparinguješ s nekim, kako? Pa volim da igram u meč. Aha. A si ti učestvovala na turniru? Ne. Upa, ti ćeš onda tek da voliš kad krenete na turnir. Ko će sad joj sledeći? Dečko, kako se zoveš? Vasilija. Aha. Jesi ti takmičiš? Ne. Dobro. A šta najviše voliš ovde da... Pa ja isto volim kad najviše igram u turnire. A igrate ovde, organizujete, ono, među vama, da. Turnire? Dobro. Mija, došao red na tebe. Šta ima novo od rezultata? Znamo da si vrlo uspešna. Pa sad sam osvojila turnir u Kragujevcu, sad sutra na Republičko. Aha, da, to državno, ovde će da bude. Da. Pa dobro, tu mora valjda da bude zlatna medalja. Vidjet ćemo. A u Beogradu je padala kiša pa si morala da odeš kuće, tako? Inače bi možda i tu bila lepa vest. Da. Dobro. Jel sad učestvuješ na zelenom nivou, tako? Da. Jel kad ćeš početi na 12-ici? Kad napunim 10 godina. A još, da. Ti koliko? Tek imaš 9. Dobro. Iskra? Ništa nećeš da pričaš. Ti si, da. Ti si počela kad da treniraš? Pre koliko? A ti? Kako se zoveš? Janja. Kad si ti počela da treniraš? Ne. Pre godinu dana, kad? 6 meseci. I šta voliš ovde u tenisu baš najviše? Pa... Je li isto mečeve ili kako? Volim. Dobro. Kako se ti zoveš? Nika. Nika, koliko ti dugo treniraš? Ne znam. Aha, ne znam. S kim najviše voliš da igraš meč? Sa Iskrom, ne? Tu ste negde? Sa Mijom. Aha, dobro. I jel pobediš nekad Mijom? Ne baš. Dobro. Hvala vam, deco, puno. Sad ćemo se slikati i... Samo vi lepo napredujte i trenirajte, pa bit će samo kao Mija da budete tako dobri. Vam želim.